Stigli smo do teme jutra. Ovoga puta pričamo o problemima transrodnih osoba. Odmah ću da vas upoznam sa gostima. Tu je Andreja Mitrović-Goce, transrodna osoba. Hvala što ste ovde. Baš našla. I doktor Aleksandar Milošević, urolog. Dobro jutro i nama. Hajde, Goce, da krenemo od vas. Dakle, da nam kažete koji su to problemi sa kojima se suočavaju osobe slične vama? Prvenstveno sa samom okolinom. Prvo to pravno, da ne pričam. Znači, dosta toga treba da se uradi, bukvalno, da bi se zaštitilo, sada kažem, transrodna osoba. Kako zakonski, tako i s nekim ljudskim pravima, bukvalno. To kod nas je malo usporeno, radi se na tome, ali je jako usporeno. Nekako smo osuđeni da se nekako prilagodimo situacijama i jednostavno da živimo tako kako živimo i to je to. Razumem. Šta nam nauka, doktore, kaže o osobama koje su transrodne? Pa svetska nauka je još 60. godine prošlog veka shvatila i dokazala da tu psihoterapija, niti bilo kakav uticaj i vere i civilizacije ne može da promeni te osobe u njihovom stavu, već da je to njihovo jednostavno s rođenjem osobina jedna njihova, tako da od 60. godine su počele da se razvijaju određene tehnike prilagođavanja tela mozgu, jer mozak očigledno ne možemo da promenimo, ne možemo da ga transplantiramo, tako da je to prihvaćeno uopšte u svetu. Kod nas moram da pohvalim i da podsjetim na naše pionire toga posla, to su bili profesor akademik Sava Perović, doktor Akić i profesor Sljepčević, koji su još 80. godina prošlog veka, znači već u trendu, cijelo već to saznali i postali vrlo uticajni na tom svetskom tržištu tih stvari sa svojim radovima, svojim dostignućima i prve operacije su i radile kod nas, zahvaljujući i Sava Peroviću i tom timu u to vreme. Ja sam imao sreću da se priključim tom timu već tamo negde 90. godina i da učestvujem u tim operacijama koje su bile uglavnom u tom periodu do 2000. godina u nivou 300-400 operacija koje su urađene, a kasnije kako se otvorilo sve to, kako je sve više se znalo, mi smo imali kongres prošle godine, svetski kongres u Beogradu, zahvaljujući Miroslavu Đorđeviću profesoru i Svetlani Vujović profesorki. Kongres je održan u Beogradu koji je bio i u sklopu edukacije, znači celog sveta. Ljudi koji su posjećivali taj kongres iz celog sveta su dobijali sertifikate i naravno imamo školu redovnu u Beogradsku već neko više od 10 godina gde dolaze iz celog sveta stručnici da se edukuju u tom polju transseksualne hirurgije koja je vrlo komplikovana hirurgija, zahteva stvarno čoveka u punoj kondiciji da bi izdržao tih 6-7 sati često koji traži ta hirurgija da se obavi. Tako da definitivno sad postoje stavovi u svetu, ne samo stavovi zaključci, da transrodne osobe predstavljaju jednu osobinu našu. Više to nije ni, kako često ljudi misle, bolest, ni patologija, to se može samo prilagođavati telo mozgu, a jeste u sklopu jedne različitosti. I svi, kad budemo shvatili da je vrlina civilizacije različitost, da su ljudi što više različiti, ja zamislite da smo svi isti, da smo svi mogli. Da, vi hoćete, ako dobro razumijem, da stvari postavite na taj nivo, da je zapravo tu jedna greška prirode, koja je, ne? Ne, ne, greška, upravo hoću da kažem da to nije greška, nego to je jednostavna osobina ljudska. Prema tome, mi moramo da raščlanimo prvo, zbog gledališta, da kažemo da nagoni koji postoje u nama su nagon za produženje vrste, ali tako, seksualni nagon, ljubav, znači sve to što mi imamo u sebi i nosimo odnos prema pravdi, prema nepravdi i svako tako dalje, to isto treba da odvojimo. Znači, mi imamo pacijenta, nekoliko njih, koji su imali nagon za produženje vrste, imali osobu drugog pola s kojim su dobili decu, a kasnije su se javili da promene pol, da pređu ono što su ceo život želili. Još malo ćemo pričati o tome. Hajde vi još da mi kažete, trnoviti je taj put do promene pola. Što sve jedna osoba mora da prođe da bi došla do toga? Pa, mislim, sa psihološke strane da ta osoba, jel te, koja je takva, da prvo sa sobom raščisti šta je i ko je. Bez toga ne može da krene. Ako je svestan svojih, sada kažem, onoga što je, mora ići napred, mora nešto uraditi da sebe uskladi, jer mi, krećem konkretno od sebe, osoba kao ja, ja sam transrodna, ja sam psihički vrlo spremna i ja sam žena.
Čekam vreme kada će se uskladiti, kao što je doktor rekao, dušu i telo. Ja sam duševno sklop žene, ali nisam još telo. To kada se desi, to će biti komplet, ono u stvari kako i treba da bude. Dobro, vi provodite neke konsultacije sa psihologima, naravno, to traje nekih godinu dana, naravno, da biste videli koliko je zaista osoba koja želi da promeni pol sigurna u tu svoju odluku. Naravno. Da li se dešava, doktore, da neko promeni pol, a da se onda pokaje posle toga? Pa, to je jedina greška, to mogu da kažem, ako se desi, srećom kod nas je to izuzetno retko, za razliku od nekih susednih zemalja gde se to često dešava, pa nam dolaze pacijenti za popravku. Zašto je to greška? Zato je to što to je jedina stvar, ako vi pogrešno uradite promjenu pola, vi teško možete više da vratite u stari pol. To je bukvalno jedan irreverzibilni proces. Može da se radi, mi to radimo, ali nije to više nikada. Tako da one komplikacije koje se dešavaju pri hirurgiji samoj, infekcije, raširanje rane i tako dalje, to se sve rešava, ali rešenje greške psihijatra ili tima koji se bavi time i same osobe koje ulaze u sve to je praktično teško popravljiva. Dobro, tu govorimo sada o situaciji u kojoj je psiholog koji je trebao da odradi svoj posao i da donese zaključak, zapravo se grešio. Da, to postoji tim. Eto, rekao sam, ta prva generacija, da je izdajam doktora Rakića i njegovi učenici, tako zvani, jedna je doktorka Dušin, koja je jeste doktorka gospođe. Tako da imamo taj tim, sad se već pojavljuju i mlađi. Na kongresu je pokazano, profesorka Svetlana Vujić i Miroslav Đorđević su lepo pokazali da postoje 4 generacije transseksologa, ako ih tako mogu nazvati, lekara kod nas već koji se time bave. Znači, jedna ozbiljna tema poznata, ta ekipa je poznata u svetu, znači dolaze iz celog sveta ovdje da uče. Znači, to bi čak uporedio od svih naših medicinskih uspeha koje imamo, a imamo u raznim službama, ovo je jedna od sigurno najvrednijih i po tome smo čak poznati u svetu. Evo, to možete i bilo potvrdite, jer se oni imaju neke svoje organizacije, tako da ljudi masovno dolaze ovdje da rade to, imaju poverenje u naše doktore, pre svega Miroslava Đorđevića, koji je pun entuzijazma, koji je posvetio maltene život tome. A što je teže kada su operacije u pitanju? Da li da muškarac se operiše da bi postao žena ili obrnuto? Ja to ovako nekad malo u zadovoljnom našem kažem, uvek je lakše od viška napraviti manje, tako da bukvalno hiruškim putem žena može da se uradi da to bude potpuno jednako prirodnom izgledu, dok od muškarca uvijek ima malo problema, da se to uradi sve da izgleda lepše i uglavnom se koristi materijal sa njegove kože i tela. Razumem. Dobro, Goco, pretpostavljam da je život transrodnih osoba veoma težak, jer izgledati kao žena u smislu oblačenja, šminkanja i svega ostalog, a zapravo biti muškarac, ne može da prođe nezapaženo. Pa znate šta, jeste jako teško, mislim, to me uglavnom svi pitaju, ali mislim da je stvar u nama. Smatram da, bez obzira kako ko izgleda, ako to izgleda normalno, umereno i vrlo kulturno, da neće imati toliko problema kao kada je to situacija u drugim, jel to, situacijama. A konkretno kod mene, sama predispozicija kada izađem iz stana je već sama predispozicija zapravo da ja doživim neku diskriminaciju. Bila to verbalna, fizička, hvala Bogu, nije bila, ali verbalna ili šta ja znam. Što mislite da treba učiniti kada, recimo, takva osoba pronađe partnera? Da li joj treba priznati da ste transrodna osoba u situaciji kada ste promenili pol, uradili tu operaciju i tako dalje, ili ne? Teško pitanje ste mi postavili. Znate šta, mi smo jako tradicionalan narod. Prvo, retko će bilo koja osoba da se odrekne neke svoje tradicionalne, sada kažem uopšte, te priče, želi decu, želi dom, kako sada da predstavi transrodnu osobu, koliko god da ta osoba voli transrodnu osobu. On neće biti u situaciji da se žrtvuje nešto svoje zarad te osobe. Tako da su transseksualne osobe, bar koliko ja znam, u mom okruženju, više usamljene nego što su ispunjene i prihvaćene i ispunjene. Razumem. Kako je bilo vaše odrastanje? Sada kada razmišljate o tome, jeste li imali problema zbog svog nekog stava prema sebi? Znate šta, ja još kao, da sad kažem, klinac,
ja sam se ponašala shodno onako kako se osjećam. Meni je bilo sasvim normalno da se ja igram lutkicama, devojčicama, lastiš. Meni je to bilo sasvim normalno. Međutim, već pred pubertet, to je već bio malo problem. Tad je već bilo neka blokada, da, nisam znala šta sam, ko sam, deca znaju biti vrlo surova, znam preko moje kože, pogrdnim imenima, upoznajte sa nekim stvarima što nemaš pojma da to postoji uopšte i onda se nekako poistovećiš sa time što govore i mrziš samog sebe u tom momentu. Znate, jako je teško biti nešto, a niste to. I onda budete svesni, to je veliki šok, budete svesni da su stvari dečko, a osjećate se kao devojčica. Da, a kada vas ja pitam, da li vas vređa ako ljudi poistovećuju transrodne osobe sa homoseksualcima? Da, to je sasvim drugi pojam. Mm-hmm. To je sasvim drugi pojam, ja podržavam sve, naravno. A što mislite o homoseksualizmu? Pa znate šta, to su ljudi jednostavno koji imaju svoje prava, svoj život. Oni pretpostavljam da imaju nagon ka tome i oni to tako ispoljavaju. Mm-hmm. Ali je kod njih je to mnogo lakše. Oni to mogu prikriti. Mm-hmm. Znate, pogotovo ako su muževni. Sad feminizirani dečaci, to je malo druga priča, oni baš doživljavaju pako kako u školi, tako od okoline. A mnogi, jel te, koji izgledaju muževno i preferiraju, jel te, muškarce, mogu to da sakriju ukoliko ne žele da se sukobe sa okolinom, a takvih je mnogo, verujte mi. Razumem, vi ste htjeli nešto da dodate na ovo? Pa, hoću da kažem da različitosti su toliko izraženi, velike mogu da budu, da uvek postoje neke stvari koje su sasvim u drugom kraju i one koje su na početku. Normalnost je, prema definiciji, nešto što najveći broj ljudi ima. I većina ljudi je, kako bi mi nazvali normalnih, znači to je oko 90%, imaju relativno u kliše, u neki način ponašanja, komunikacije, koje među polovima, je tako. To je, međutim, 10% ljudi prema svim ispitivanjima, pa čak i više, imaju sasvim drugačije, one na drugom kraju. Znači, taj seksualni afinitet prema istoj osobi, koji se naziva homoseksualizmom, je potpuno jedna osobina tih ljudi, kao što nekim muškarcima više preferira plave žene nego crne i tako dalje. Mislim, to su seksualni afiniteti koji su potpuno individualna stvar. Svaki čovjek ima prava na svoje. S tim, ako on ne ugrožava okolinu svoju, svojim ponašanjem, bilo čim, to je njegovo pravo, pa veća šteta za državu je sigurno kriminalac koji krade, koji ubija, nego onaj ko mirno sprovodi svoju seksualnost, prikazuje na svoj način i za, po mom mišljenju, donekle skriveno, ali tako. Ja sam možda protiv javne seksualnosti, pa makar i heteroseksualne, to je neki stav po meni. A koliko je različitost, pa ja imamo više primjera, ljudi koji su, rekao sam, imali nagon za produženje vrste, žele da ostvare svoje očinstvo ili majčinstvo. Uh-huh. O to urade, napravili, onda se prikažu svoje pravo lice. E sad, tu hoću da vas pitam, kada neko izvrši operaciju i sada postane to što ali sam završio ovo, je vrlo zanimljivo. Sad pa će pitaći to, nastavit ćemo. Znači, oni to odrade, posle toga žele, evo konkretno pacijent koji je kao muškarac, on voli žene. Voli žene, ali ne kao muškarac. On je ostvario sve, dobio decu i onda došao da javio se psihijatrima da promeni svoj pol. Jer on žene voli kao žena. Znači, kad bi to preveli na latinski, to bi bio transrodni homoseksualac. Dobro. Šta hoću da mi kažete? Kada neko izvrši operaciju i postane konačno to što želi i to što smatra da treba da bude, kakav je seksualni život tih osoba? Pa evo, čuli ste da su oni u našem društvu koje je dosta surovo prema različitostima i dosta konzervativno prema prihvatanju i crnaca, koliko smo puta čuli na televiziji kad se skandira na fudbalskim utakmicama i tako dalje. Znači, mi smo jedan jako konzervativan narod i normalno da njima nije lako u ovoj zemlji. Ja nisam za to da se, i često mi razgovaramo s njima, da neko ko je postao žena, a bio pre toga muškarac, da ne treba da previše potencira te svoje obline. Kada vas samo pitam, zapravo vas pitam ne samo to što ste odgovorili, već i kakvo je seksualno zadovoljstvo, koliko to što oni sada postaju zaista može da bude nešto u čemu će oni uživati. Da, to je već intima gdje bi gospođa mogla više da kaže, ali naravno, pa
Dobro, i to je dobro. Vi ste rekli ono, ograničili vreme pripreme za operaciju na godinu, dve dana. Ide se na to, svima se žuri. Ali to je najopasnije. Ako vi kao lekar prihvatite žurbu nekog pacijenta ili buduće osobe drugog pola, da uđete u njegovu priču, to nikako. Vi morate postupno, budete sigurni, jer sam u početku rekao, jedina greška može da bude ako se pogreši pol. I vi ste to uradili i posle dobijete pacijenta nezadovoljno koja je nesrećna. Sve u smeru i detaljnom, zato jeste bitna ekipa koja ima iskustva već 50-60 godina na ovim prostorima, da se proceni prava volje da bi čovek nastavio srećno svoj život. Kad kažem srećno, mislim i na seksualni život, naravno. Zato se i hiruška tehnika toliko napredovala da vagina i klitoris koji se pravi od prirodnog dela penisa potpuno funkcionišu. Zadovoljstvo je potpuno. Tu nema nikakvih dilema ako se sve ostvari kako treba i ako se pacijent pripremi. S druge strane, vi morate da znate da seksualna komunikacija u Srbiji, a i u svetu, je jako narušena. I među heteroseksualnim. Vi imate 50% nezadovoljnih žena, najmanje 50% u seksualnom kontaktu s muškarcem, takođe i muškaraca. Kako se ogleda ženska nezadovoljstva? Pa anorgazmijom ženskom. 50% žena se žali na nedostizanje orgazma u seksualnom kontaktu s muškarcem, sa Srbinom. A Srbi često budu impotentni. Bar ja to znam, jer moja ordinacija ima jako mnogo takvih pacijenata. S tim što su pametni oni koji dođu da reše taj svoj problem, može danas da se reši. Dođu kod stručnjaka. A glupi su oni koji ne dolaze, koji žive s tim problemom. I onda ta ogromna energija seksualne komunikacije koja je suprimirana može da proizvede i bolesti organske i mnoge psihičke bolesti. Pa vi znate da se regrutuju od seksualno inaktivnih osoba, to su Amerikanci dokazali, Škinsijev, taj ceo sistem, dokazali, se regrutuju serijske ubice. Potpuno, znači, uništen taj seksualni nagon. Razumem. Ovde ćemo da zastanemo, idemo da pogledamo šta se dešava sa našim spoljnim kamerama, pa se vraćamo na razgovor u studio. Dakle, gledaoci koji redovno gledaju ovaj jutarnji program apsolutno znaju da sada okrećemo kamere prema mostovima, kako bismo videli kako je stanje u saobraćaju. I dalje mi deluje da je oblačno na polju. Kako je bilo vreme kad ste dolazili? Pa oblačno je, da. Oblačno je, da. Dobro. Prilazak neki, da. Dobro, kiša nije padala kad ste vi dolazili. I ovde mi ne deluje da nije kiša, ali gazela izgleda odlično, sve to funkcioniše kako treba, zatim Stari Savski most, također sve ok, i na kraju Brankov most, ista situacija, sve kako treba da bude. Ovde zastavimo reklame pa se vraćamo u studiju.